ja toliko kad ja sam rekla, ja sam kad je meni novinarka kad se postavili pitanje što tiče Nikole, ja sam rekla da meni nijedan za druga roda ne zanima, nemam dečka na polju, tako da to je prvo poštovanje prema njemu, a drugo to ne želim da radim zbog Jovane, da me nije naučio nešto radim, što bi nju povredilo. A to što neko pogrešno protumačio, to je Milana. Ali Saha ima anonimnog. Ali Milana ima nešto. Inače imam nekog anonimnog ovaj obožavaca koji meni šalje pisma juče i danas. Tako da... Šalje pisma, golo pisma, ono što da ne znam. Ne znam, sam mi ostavi neki golo pisma, ovaj, mi ostavi neko pismance ovaj, na krevetu. Jeste slatko, ali nekom nije ni malo slatko, tako bi ga, da bi ga zamolila da to više ne radi. Miru pismo, ljubav za pismo od drugara, da. Ne vrem za ovaj, ljubavne poruke. Slatko... Ovo je za drugarka. Ne, ovo je muškarac. Ja sam to rekao. Ženski je rukopis, ima jekavicu. Ja mislim da to radio. Kogod daje, da hvala mu, ali nekdesa. Čekaj, možda te testira Jovana. Jovana? Nije to njen rukopis. Znaš da više, znači, od ovih pitanja za Sanju i svega, konstantno je kažem da mi to... To me najviše nervira što ispadam tolika pičkurina i sisurina koja trči, koja kamezi, koja ide... Znači, nije mi dobro više od toga, počinjem da se ozbiljno nerviram, veruj mi, sad sam jako nervozna, znam da ne bi to uradila, znam, ali volila bi da puste, ako je već tako, volila bi da puste prilog, pa da budemo onda načisto lepo, da vidim da li priča ili ne priča, ali naravno da ne veruje, znam da ne bi, da, Milane, ko priča? Ona tebi priča. Pa znam, ja njoj verujem, nego mi je muka od tih pitanja više što pričaju. Gledalci i sve, znači, pa muka mi je što... Dobro, Milane, ne mogu ja da kažem svoje mišlje. Možeš, pa nerviram, samo se nerviram. Pa nerviraju mene, nerviraju to što postavljaju takva debila pitanja, konstantno sve. Šta ti da kažem? Pa znam, i vas isto nerviraju, eto mene sad nerviraju. Nema ti isto pitanja. Dobro, mogu da kažem, evo, sad sam nervo. Pa i mene je to žao. Ja se nerviraš koji žao. Sada, pošto me nerviraju ovi komentarče, napuće mi se kurce i ti koji šalju fanovi ta pitanja i moji fanovi i Sanjini i svačiji fanovi koji postavljaju ta pitanja i to je to. Verujem Sanji i čao. Ako nešto uradi, ako dođe do toga, neću joj se obratiti, ona je toga svesna i kraj priče. Što pominje fanove? Zato što on to šalju. Ali Milane, ti si na početku nešto rekao. Nikole, rekao sam Nikole iskren dečko. Aha, znači rekao dva puta je... Dva puta mi prizna neke stvari i ovaj... Ovdje, neću li to se naravno, sam mi drugari, tako da... Koji nisu vezane za Sanju ili jesu? Ne, aha, dobro. Ali sam ga ja, pošto ja sam sa Matalom pričao pre, pa više ne znam kad, davno, i ona je rekla, ja sam ubeđena da Nikola šmeka Sanju. Kaže, ajde to ispipaj. Ja sa njim stvarno otvoreno pričam. Čak smo pričali o nekim stvarima. Šta ti je Nikola rekao? Rekao, ne, kaže, dobra je riba, kaže, ali kaže, baš zbog toga što zna kakva je situacija, a i što mu se ne sviđa nijedan riba ovde iskreno, ovaj, nije obratio pažnju na Sanju. Ni Dragica. Ja ga gledam kad Sanja prolazi, jer ja to malo kao pratim nešto.